sreće, stvari za stolom. Što se produkcije tiče i toga da niti puštaju moju pesmu, niti su, brate... Znači, stavili su me u poslednji plan. Što se tiče pevanja, svako od pevača je bio nadeš da je to se i ne buni, tako da ono... Se pobunila, možda bi njoj prožili priliku da peva. Ne, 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 brate, ja znam koja je priča bila kad sam bila napravila, da ja nisam želela da uđem. A znam zbog čega sam ušla i oni znaju zbog čega sam ušla. I me ja sve te stvari povreću. Sve sam kupila, da se reći, stvari za stolom. Što se produkcije tiče i toga da niti puštaju moju pesmu, niti su, brate... Znači, stavili su me u poslednji plan. Što se tiče pevanja, svako od pevača je bio nadeš da je to se i ne buni, tako da ono... Se pobunila, možda bi njoj prožili priliku da peva. Ne, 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 brate, ja znam koja je priča bila kad sam bila napravila, da ja nisam želela da uđem. A znam zbog čega sam ušla i oni znaju zbog čega sam ušla. I me ja sve te stvari povreću. Sve sam kupila,